hvala u svakom slučaju, ali mislim da nema potrebe da me da me štiti od loših komentara, s obzirom da je moj profil otključan, a za razliku od drugih, i moj profil je otključan i svi mogu da pišu što god žele. Na njima je da će biti vulgarni ili ne, ali ja znam da ja imam svoju armiju, kako kaže Maca, koja me podržava, a u ostalom znam ko sam i šta sam. I da ima jedan lep komentar, a 1000 loših, mene to zaista ne dotiče, jer znam ko sam i šta sam, tako da nema potrebe. Ali hvala mu, u svakom slučaju, to je baš lepo od njega što se sad setio. Desnosti, da mi nedostaje Slobodan? Naravno, osoba sa kojom sam bila 5 godina, naravno će mi nedostaje, s kojom sam delila sve i u ostalom, ljudi, znate sve, gledali ste Zadrugu, znate za moje osjećanje prema njemu i za sve što se desilo. Ali, izvinjavam se, prekida se. Ali, jednostavno, život ide dalje i ja idem dalje. Pozdrav iz za bar. Ne znam ko me to tako zove, zovu me svi mogući ljudi, još uvijek mi je ta kartica upaljena, jer je neka dotična osoba stavila moj broj telefona svugde na društvenim mrežama i ljudi me non stop zovu. E sad, ja zaista ne mogu da se javljam na to, pa mi se zato prekide live. Pozdrav za Janu i Sanju. Na kojim splavovima možda da me vidite? E, sinoć sam otišla samo na pola sata da ispoštujem maturu na freestyler. I možda dođem, ako ne budem bila umorna posle Amidži show u utorak, na freestyler. Matura je već tu spremila ludilo neko, pa ćemo vidjeti ako budem stigla. Što se tiče emisije Narod pita, već sam ja gostovala sada pre žurke, kad je bila žurka, tako da sad idu ostali za drugari gostuju. Večeras je Miljana, gledajte. Naravno da se ne, pustila sam komentare i ostaju komentari slobodno, neka ljudi pišu što god žele. To je to. Jackson Tebra pita mišljenje o Jacksonu. Sela sam ga sinoć na koncertu. Nažalost, dve reči sam prozborila sa njim, već su tamo me povukli da se slikaju i sve, tako da nismo stigli da pričamo. Ja sam već pričala da ja, Jackson i ja se kapiramo totalno. I što se tiče muzike, filmova, humora i svega, on je stvarno car i talentovan momak i želim mu svu sreću i čim pre prođe ovo svo ludilo, sigurna sam da ćemo da, kako on kaže, izblejimo malo. Ana, ne znam da je Ana, moram da je zovem, verovatno spava. I verovatno i ona u gužvi možda, možda negdje ide. Ana Korać, fan tim, do je ekstra. Anini svetići. Kad prođe, da, euforija, javljam se. Pozdrav za Slovačku. Već sam objasnila to za Jelenu, pozdrav za moju Jelenu Krunić. Stvarno, kažem, nemam telefon. Sad sam uzela karticu novu i pozvaću je danas. Zato što, eto, više moj voljeni broj telefona više neće biti u funkciji. Pozdrav za pretalentovanu Milicu Jokić, koja je bila moj favorit u Pinkovim zvezdama. Ja nosim gaće. Samo duga priča. Uglavnom,
mishap se desio sa mojim haljinom.